U dnu dvorišta sam video mališana. Kaže, kako mu je mališan prilazi, on je sve jače stezao onu bodlju. Nije bio svestan činjenice da mu se zadiva u dlan, a kaže, kad je mali došao na metar od njega i pogledao ga u oči, da je to srce htjelo da iskoči napred. Na Kosovu i Metohiji su ostali najnedužniji i najbezazleniji. Ljudi koji mrava nisu zgazili. Oni su čerečeni, oni su kidnapovani, oni su ubijeni. Za mene se ja ne bojim, jer, kažem vam, pišemo svom narodu o stradanju Srba. I iznosite istinu. I iznosim istinu mog naroda. Tako je. Ali on i četvrti put zida. On je neuništiv. On je kao Feniks koji se diže iz pepela. Dobroveče i dobrodošli u još jednu emisiju Razgovori sa Zlojutrom. Kao što uvek kažem, moto ove emisije važno je da razgovaramo. I u ovoj emisiji se uvek priča o aktuelnim društveno-političkim temama, sportskim, kulturnim. Sada imamo miks svega u jednog. Jedna od najvažnijih tema proteklih mesec dana, mogu slobodno da kažem, u Srbiji, jeste film Žetva, koji polako, ali sigurno puni bioskopske sale, ali još više puni medijske stranice, naslove, stupce i ne samo u Srbiji, nego u regionu. Baš zato imam čast danas da razgovaram sa i autorom filma, ali i autorom one prave knjige koja je napravila bum i bez koje ne bi bilo ni filma Žetve, Srpsko srce Johanovo. Pogodili ste, to je pisac Veselin Dželetović. Gospodin Dželetoviću, hvala vam što razgovarate sa Zlojutrom. Hvala vam što ste me pozvali. Ajde da krenemo od filma. Napravio je zaista u prvim danima, evo non stop se priča kako je krenulo, napravio je veliki bum, kako u Srbiji, tako u regionu, piše se o njemu, kako s koje strane nekoga hvali, ovi drugi ga kude, bilo je čak i pokušaja obstrukcije tog filma. Kako ste vi zadovoljni, kako se razvija za sada radnja filma Žetva? Pa ja sam zadovoljan samom činjenicom da je film izašao u javnost, jer sada može da uđe u svoj život, da širi tu istinu, da svedoči o stradanju Srba na prostoru Kosova i Metohije, što je meni najvažniji cilj bio, da predstavim stradanje mog naroda. To sam uradio kroz knjigu Srpsko srce Johanovo, kroz poemu Srpsko srce Jovanovo, koja je prva objavljena, a sada i kroz taj film. Nisam ja čuo da ima negativnih komentara, jednostavno sve pohvale sam dobio za taj film. Postoji kod ovih drugih vamo koji se pominju u tom romanu, ti zlikovci, zlotvori, od njih postoji ta obstrukcija i svi pokušaju da se to umanji. Međutim, ja kažem, istina kao voda, ne mogu da spreče tako nešto, bez obzira šta su sve pokušavali i koga su sve uspeli da ućutkaju. Znate, taj šiptarski lobby je izuzetno jak. I oni su uspeli da ućutkaju i Carlo Del Ponte i Dika Martija. Ta priča je samo ušla u javnost i stala. Međutim, ono što je važno meni lično je da je ona potvrđena i kroz izveštaj John Clint Williamsona, što malo ko zna. Znate, kad je Evropa čula da u 21. veku neko čereči Srbe u doba mira, ona je angažovala tog američkog ambasadora da ispita navode Dika Martija, njegovog izveštaja i posebno deo trgovine organima. Nakon 3 godine rada, John Clint Williamson zvanično podnosi izveštaj da se kaže da je izveštaj Dika Martija tačan i da je trgovine organima bilo u nekoliko desetaka slučajeva, što su oni potvrdili, a ne kao nekoliko stotina, što kažu Srbi. Nama i tih nekoliko desetaka dokazanih slučajeva veoma važno, jer mi ćemo pronaći istinu šta je bilo sa 528 Srba, o kojima nemamo ni traga ni glasa. I zato mi je taj izveštaj izuzetno važan, jer donosi zvaničnu potvrdu trgovine organima na prostoru Kosova i Metohije. I ono što je
meni najvažnije da donosi potvrdu da je to činjeno u doba mira. Pred očima međunarodne zajednice koja je sve to gledala i koja je sve to, da kažemo, aminovala. Kada smo kod tih izveštaja, sve je potvrđeno, sve se dešavalo kao što ste više puta naglasili, u doba mira, ali moramo da budemo do kraja iskreni i otvoreni. Sve se i dešavalo sa znanjem međunarodne zajednice, je li tako? Jer nije moglo da se ta trgovina organima radi tajno, moralo je to da se radi za operacionim stolom, pod nekim, da kažem, medicinskim uslovima, da se donese telo, da se donesu organi. Znači, to je ipak bila velika logistika uključena u to. Da, to je veliki biznis. Tako je. I sad pitanje, ne možemo reći da su međunarodne institucije uključene u to, ali ljudi koji rade u njima sigurno jesu. Delovi njih koji su potplaćeni, koji su pristali da učestvuju u svemu tome. Mi imamo dokaze da je preko 300 Srba završilo kao žrtve trgovine organima, koji su prebacivani, evo u mom poslednjem romanu, Nebeski Adelfat, ja opisujem 7 slučajeva kidnapovanih Srba. Trojica koja su pobegla iz tih žutih kuća, tih zatvora gde su čuvani, oni mi daju tačne opise i ko ih je kidnapovao i gde su prebacivani i odakle su pobegli. Ta kuća je bila veoma blizu Albanije. Tako je. Znači, potvrdila se ona činjenica da su ih vodili u Albaniju, da tamo zametnu tragove, da se ne bi taj zločin otkrio, pošto tamo nemate nikakve ingerencije, nema šta je priđe. Ništa, tako je. I većina njih je tamo odvođena, nažalost, kažem. Koliko je tačno da se čak neki ljudi završili i u Italiji, čak je bila priča neka i vojna baza, da su i tamo organi... Većina je završila u Italiji, mi imamo saznanja da u Albaniji nisu rađene transplantacije srca. Tamo su rađene samo transplantacije bubrega, tačno se zna i ko ih je radio, to je ovaj Turčin, dr. Frankenstein, kako ga zovu, Jusuf Somnes, koji je uradio preko 3000 transplantacija bubrega, pitanje koliko toga je uradio na prostoru Kosova i Metohije i u Albaniji. Tako da, za Italiju znamo da su naši ljudi odvoženi tamo, da su operacije rađene na jednom velikom kruzeru koji je bio ukotljen, koji nije plovio, a za ove mnogo imućnije i mnogo bogatije ljude koji su kupovali srce, helikopterom je direktno odvoženo do tih mesta gde su rađene operacije. Do bolnica direktno. Pa, tako je. I odvođeno je legalno. Znate, jer ti naši stradalnici... Kako mislite legalno? Pa, ti naši stradalnici su bili naterani da potpišu neke papire kao da su donori organa. I da je to srce koje je uzeto od kidnapovanog Srbina ili Šiptara, lojalnog državi Srbiji, ono je završavalo kao donacija, kao da je donor organa. Oni su naterani da potpišu da su... Potpišu neke papire i Šiptari su to podmićivanjem ubacivali u legalne tokove. To je ono što je žalostno, što ja mislim da većina lekara nije ni znala da radi operacije nad kidnapovanim. Kako ste vi, ajde da počnem s tim, a postavljam još jedno pitanje koje bih hteo da razjasnimo. Kako ste došli do tih priča i do tih saznanja? Uopšte da objavite prvo poemu, pa posle i knjigu. U razgovoru sa čovekom koji nosi srce Srbina, sa tim Nemcem. Znači, to je doba kada niko ne govori o trgovini organima, kada i ja ne pišem o trgovini organima. Tako je. Ja pišem o događaju koji je mene toliko uzbudio, stvorio bol veliki u meni. Znate, čovjek je došao i kaže da nosi srce mog prijatelja. I to kaže samo iz jednog razloga, da bi usvojio njegovog sina, Mališana. I mi saznajemo tu stravičnu istinu samo zbog toga što je susret tog Nemca i tog sina bio tako dramatičan po Nemca, da je završio usvajanje tog Mališana. I on nije mogao da se smiri dok nije usvojio to dete, i zato smo i saznali istinu. Ali kažem vam, ja u to doba, to je 2006. godina kad pišem poemu, 2007. kad dodajem 2 strofe, kad on prelazi u pravoslavlje, to mi je bilo važno. Prešao je u pravoslavlje, stric nije dao Mališana da se usvoji, da ne je bio punijaćen, da ne pređe u katolike. Nemac je rekao, to nije nikakav problem, ja prelazim u pravoslavlje i zbog Mališana je prešao u pravoslavlje i tek onda je mogao da ga usvoji. Kako je on saznao da je srce od Srbina? Upravo zbog tih papira.
Znači, on se javio humanitarnoj organizaciji, ja to nisam namjerno hteo u roman da ubacujem, Eurotransplant, koja je pomogla mnogim ljudima, znate, to se bavi donacijama i donorima organa. I on se njima javio, međutim bio na listi čekanja za srce, bio je poslednji i nije bilo šanse da dobije za 2 godine srce, koliko mu je lekar dao života. A njemu prilazi jedan od 70 koordinatora koji rade u toj humanitarnoj organizaciji, izgleda se odmah pronala informacija da je plemić, da je bogat i kaže mu da srce može i da se kupi. Ne znajući o čemu se radi, a nemajući izbor nikakav jer umire, on pristaje na to, misleći opet da kupuje srce od nekog donora. I kada je prošla operacija, znači on dobija srce, piše donor organa. Kada je prošla operacija, prošla je u najboljem redu, postoperativni tretman takođe, njega počinju da muče neki snovi. Počinju da ga muči pitanje ko je taj čovek koji mu saznao život i zašto sanja takve stvari. Znate, on je meni rekao da sanja čoveka sa glavom, sa kapom na glavi kao prevrnuti čamac. Gde ćete veći opis šajkača, mislim, nego tako nešto. I kaže, počeo je da sanja nepoznate predele, ljude, tu njegovu ženu je počeo da sanja. Zvona crkve je čuo. Izgleda sa tim srcem su došla i neka sećanja. I to nije bilo tako kristalno čisto i jasno, ko što sam ja u romanu naveo, ja sam tu hteo genezu sukoba Srba i Šiptara da napravite, tako je. Prikažem, ali on kaže, imao je te snove i mučilo ga je saznanje ko je taj čovek, zahvaljujući kome je živ. Odlazi do tog koordinatora i dobija ime i prezime, opet je platio i tu informaciju, dobija ime i prezime Srbina sa Kosova i Metohije. I on kreće u tu priču. Da ga nađe. Ne da nađe, samo da njegovoj porodici da novac i da se vrati. Da pomogne, ostavi novac, ne objašnjavajući nikom ništa. Zašto je tako? Ali mi on kaže, kasnije kad smo mi ušli u te razgovore, kad smo pričali, mi smo 3 godine u više intervala pričali o tome. Kad god je on dolazi na prostor Kosova i Metohije, ja sam išao tamo da čujem od njega priču. I od tog narednika sam čuo priču i kako je geneza trgovina organima nastala, koju sam takođe objavio u romanu. I šta se desilo kad je on prvi put došao na Kosovo i Metohiju? Znate šta? U prvoj priči koju mi je rekao, on kaže, hteo sam da idem, prvo da znam da idem. Ono Kosovo nije znao ništa. I kaže, ja sam iz medija pročitao šta pišu nemački mediji u Kosovu. Kaže, ja sam iz tih medija shvatio da je tamo med i mleko, da je tamo demokratija, kako oni opisuju Kosovo, da je tamo blagostanje, multietničnost, multikulturalnost. Rešili se zlih Srba. Sve je tamo predivno, a on mi kaže, ja kad sam došao na Kosovo i Metohiju, ja sam tugu mogao da dodim. Njegova prva saznanja su bila stravična. Kad je video crkvu opasanu bodljikavom žicom, nije mogao da shvati zašto će bodljikava žica oko crkve. Kad je video stražara da čuva crkvu, pitao je stražara od koga čuva crkvu. Kad je dobio odgovor od ljudi, on nije mogao shvati šta se dešava. Kako jedan čovek, što čuvati crkvu od čoveka. Nije mogao da pojmi da neko može da sruši tako jednu lepoticu iz 10. 11. 12. veka. A samo u jednom pogromu 17. marta, opet pred očima međunarodne zajednice, 35 srpskih svetinja su spaljeno. Tako. Znači nešto, znate, i on kaže, nije mogao to da razume. I kad je došao pred kuću čoveka čije srce nosi, tu se desio taj sudbonosni, prelomni moment. Zašto on priča? On je mislio da dođe do te kuće, da ostavi novac jednostavno u dvorištu, torbu sa novacima i da se okrene i dode. I on mi kaže, došao sam do tog dvorišta koje je opasano bodljikavom žicom, naslonio sam se na onu žicu, nisam primetio da sam uhvatio i bodlju. I kaže, u dnu dvorišta sam video mališana. Kaže, kako mu je mališan prilazi, on je sve jače stezao onu bodlju. Nije bio svestan činjenice da mu se zariva u dlan, a kaže, kad je mali došao na metar od njega i pogledao ga u oči, da je to srce htjelo da iskoči napolje. Da su ti šavovi od operacije htjeli da popucaju.
Da li je to on umislio, njegova autosugestija, da li je stvarno srce prepoznalo svog sina, da li je božanska promisao, mi to nikad nećemo saznati, ali od tog momenta... Ali ima i one činjenice da krv nije voda. A vidite, od tog momenta on kaže da mora da gleda tog mališana, mora da dolazi na Kosovo i Metohiju da ga vidi, a kad je majka dečaka izvršila samoubistvo, on kaže da je dobio neobjašnjiv poriv, da mora da usvoji to dete. I dok to nije učinio, nije mogao da se smiri i jednostavno je morao da ispriča tu priču. Ali ja vam kažem, to je priča, to nije trgovina organima u to doba. Tako je. Kad ja pišem. To je događaj koji je potresan za mene tako jako. Znate, to srce koje skače, koje lupa, koje hoće napolje. Ja o tome pišem, ne o trgovini organima. Naravno. Trgovina organima postaje tek tema 2010. sa Karlom Del Ponte, sa izveštajem Dika Martina. Sa žutom kućom. Tek onda shvatamo razmere i obim svega toga. Koliko se to dešavalo u našem narodu, u srpskom narodu. I ja tek onda postajem svestan šta ste vi u čuli? Ja pisao i šta sam ja prvi obznanio svetu. I tek onda kreće priča o mom romanu, o svemu tome. Ta poema je objavljena, ona je malo knjiženo delo, nekoliko stranica, ne možete objaviti kao knjigu. Tako je. Ja sam onda odlučio da je postavim na internet, stotine i hiljade ljudi su je pročitali i oni su me zvali, njihove suze su me naterale. Smanjili ste. Da te gorke... Smanjili ste cifru, mnogo je više, mnogo je više. I oni su me naterali da te gorke stihove pretočim. Ja sam to uradio, samo zato što su oni tražili to. Inače, meni doma nije padao na pamet. Jednostavno, ta poema... I gospodine Dželetoviću, sada dolazimo do tog pitanja koji ste u suštini pokrenuli i sa mojim prvim pitanjem danas, kada ste rekli da vam je pre svega drago što je film Žetva objavljen i što je ugledao svetlost dana. Vi objavljujete tu knjigu i kao što ste sami rekli, tek posle toga izveštajem Dika Martina se kreće priča žutoj kući, trgovinima, organima i svemu i onda nekako svetla pozornice se ponovo upiru na vas. Koliko je bilo za vas tada teško uopšte ta spoznaja, šta ste vi u suštini prvi pokrenuli, šta ste objavili, da li je bilo pretnji, kako je vaš život tada izgledao? Pa, tada nije bilo pretnji kada sam krenuo sa tom pričom. Zato što još niko nije shvatao trgovinu. Da. Ali kasnije sam se uverio da je to moj zadatak koji sam ja dobio. Znači, to je božanska promisao da ja moram da govorim u ime tih ljudi. Zašto? Pa zato jer se meni sve otvaralo šta god sam ja pomislio za taj roman. Znači, kao da je neko išao ispred mene i otvarao sva vrata da se ta istina čuje. Znate, iza mene ne stoji velika izdavačka kuća, stoji moje udruženje pisaca poeta. Tako je. Ne stoji država, ne stoji niko. A taj roman je do sada preko 120.000 primjeraka štampan, taj roman je preveden na 17 jezika. Taj roman, kogod se susreo sa njim, to je s poemom, morao je da dela. Tako je. Na neki način morao da... Nikoga ravnodušnog nije ostavio. Niko. I otac svoja Bilbija peva moju poemu anđelskim glasom uz gitaru. Pevaju je reperi. Pevaju je uz gusle ljudi. Ne znam uz koji instrument se ta poema ne peva. Roman su meni ljudi donosili prevode. Tako je. Kaže, bili smo naterani da ovo prevedemo. Meni je skoro, pre ne znam koliko godina, taj roman traje 16 godina, znate, ja više nemam pojam. I mesto da se, znate kako, kad neko objavi roman, on nakon nekog vremena splasne, nema pažnje, nestaje. Ovaj roman je totalno kontradiktornost tome. Što više vreme prolazi, on je sve jači. Sve bolje i bolje. Sve veću pažnju izaziva, sve više ište da se priča o njemu. Tako je. Tako da vam kažem, definitivno sam se uverio da je to moj zadatak, da moram da pričam tu istinu, upravo o tim ljudima. Znate, ponavljam to stalno. Kad su u junu mesecu 1999. godine Kosovo napustili, srpska vojska i policija, sa njima je otišao svako onaj ko je počinio i najmanji greh, plašeći se za svoju sigurnost. Na Kosovu i Metohiji su ostali najnedužniji i najbezazleniji ljudi. Ljudi koji mrava nisu zgazili. Oni su čerečeni, oni su kidnapovani, oni su ubijani. Pred očima međunarodne zajednice. I oni su pravi mučenici.
stradalnici, Stradalnici. kakvi ne postoje, u čije ime neko mora da progovori, a izgleda. To je taj zadatak koji sam ja dobio, da moram ja da progovorim u njihovo ime, da se njihov glas čuje, da se njihovi delovi tela koji su pokopani, ko zna gde širom Albanije i Kosovo i Metohije, I pitanje makar da će se ikada i saznati. dostojno Tako. sahrane, makar u nekoj zajedničkoj grobnici, i da se progovori o tome. Znate, to ćutanje je nešto što je stavično, što je koštalo moj narod žestoko. Ćutali smo zbog bratstva jedinstva o Jasenovcu, ćutali smo o jamama hercegovačkim, ćutali smo o Kosovu i Metohiji. I sve smo gurali po tebi. Znate, drugi nisu imali ništa, mi smo ušli s njima, napravili nešto zajedničko i sad, pošto oni nisu imali ništa, morali smo i mi da nemamo ništa. I od Srpskog carstva su napravili tabula rasa. Tako je. Znate, mi ne gledamo filmove o srpskim vitezovima, koji su bili najjači u to doba u Evropi. Mi gledamo filmove o Tihom, otpisane, Prle. Gledamo nešto što je nametnuto nam. A velike priče srpske istorije su bačene pod tepih, zgažene. Tako je. Znate, Mi nemamo nijedan film o caru Dušanu. Nemamo jedini narod smo koji ima ćele kulu. Tako je. Imamo Skadar na Bojani, imamo takvu priču gde može 1000 filmova, 1.000.000 filmova se snimi, vrhunski film. Tako je. Mi smo u tom komunizmu sve izgubili. 1895. godine Vladimir Đorđević navodi imena svih poklisara na dvoru cara Dušana. Mi smo imali podatke, mi smo imali dokaze. Sve crno na belo. Sve uništeno. Tako. Što Nemci, bombardovanje biblioteka, vidi se koliko nije slučajno. Ali je komunizam podvukao onu crtu i napravio tabula rasa od srpske istorije koju možete ovako da pipne. Tako je. Znate, koji narod u okruženju ima svoje careve, svoje kraljeve? Nego ih izmišljaju čak. Pa no, koji u okruženju ima svoj novac. Jedino smo mi to imali. I mi smo se odrekli svega toga. Ja kažem, ja sam pre svega strastven ribolovac. I volim da pecam. I onda ja kad kupujem pribor i kupujem štapove, to je dužina feet, yardi, kupujem olova, to su unce neke, ozi neki, inči neki. Ja kad pogledam, to su tako dramatične mere, sa po 2 decimale, koje su izuzetno teške. Zamislite vama kad neko kaže 3,2 inča. To te onda množite sa 2,54, pa dobijete neku... Zašto oni ne pređu na santimetre, milimetre? Tako je. Jer je njihovo. Tako je. Čuvaju svoje mere. Čuvaju nešto što je autentično, što je vezano za njih. Šta mi radimo? Mi smo se odrekli naše. Mi se odrećemo ćirilice. Najgenijalnijeg pisma koje postoji, jedno pismeno za jedan glas. Što nema niko u svetu. Mi smo se i toga čak odrekli. Povjesnice srpske se odrećemo. Reči naših. Otimaju nam, Skenderbega nam otimaju. Šotu nam otimaju. Tako je. Znači sve živo što je ono srpsko, Poljiljane nam otimaju. znači sve, i jednostavno naš narod prelazi preko toga. Kod mene na Kosovu ima pesma o Šoti i Šotanu. Šotka ta se jega kad ide kod trudnica i pesma Šote mori šote je čista srpska pesma. I onda se pojavi neko i kaže da je neka Šota Galica, nemojte mene učiti istoriji srpskoj. I ko je Šota? Bacala decu u jamu. Ona jeste bacala decu. Jeste bila zlikovac, ali nije uz pesmu na srpskom jeziku. Tačno. Reči te pesme nastaju 60. Daj vam samo primjer kako nam otimaju sve živo. Pa i pesma Hajde Jano je prerađena. Pa vidi se, svaki iole poznati muzičar može da vam prepozna melos tak, da vam kaže, to je ta pesma. Tako je. Skenderbega, ako iko izučavao istoriju Srba, to sam ja. Tako je. Koji je posvetio svoj život, nisam istoričar, ali sam posvetio život želeći da saznam kakav je moj narod i koliko je veličanstven moj narod. Eno na Hilandaru se čuva tačna istorija čije... Adelfat su kupili Skenderbega na Hilandaru. I sad ja kad napišem nebeski Adelfat, roman 90% Srba ne zna šta je Adelfat. Zašto? Pa zato jer su u komunizmu sve uništeno. Tako je. I vidite, što više izučavam istorije svog naroda, ja sam sve ponosniji na činjenicu da pripadam tom narodu.
Kad sam video šta mi sve imamo i šta smo mi sve prošli. I vraćamo se na ono što može ovako rukom da se pipne. Da se pipne, da se kaže ovo je srpsko. Tako je. Šta rade Šiptari danas? Pa pokušavaju sve to što je srpsko, ne samo da unište, Evo nego da prisvoje. Evo danas je izašla vest da Pećarši, su... Dešane. Pa to je Kaže, smešno. Pećarši nazivaju albanskom. Ali to je smešno, verujte mi, pazite. Oni pokušavaju da nametnu nešto na silu, neki kontinuitet svoj koji ne postoji. Ima moj članak na internetu gde sam se pozabavio temom albanskih istorijskih kulturnih spomenika. Znate koliko ih ima na prostoru Kosova i Metohije? Ne. Jedan jedini ne postoji. Nema. Nemaju. Pa istina živa. Znate, kad ja pokušam da istražim, meni, na primjer, veštačka inteligencija daje odgovore o tim. I ja kažem, pa što mi navodite osmanlijske spomenike? Pitala za šiptarske. Tako je. Pa dobro, znate Ali. Pa nema Ali. Jesu li ili nisu? Jesu, nema. Tako je. Kad je ona primorana da kaže ne. Koja je nakljukana podacima politički, mislim. Tako da znate, tamo livade mirišu na srpskoj trajni. Tamo je sve naše. Tako je. Tako je. Srbi moji su kolonizovani 21. na Kosovu. I kad su kretali iz Hercegovine, iz Čepelice, kod Bileće, kad su kretali, jedan je rekao, pitali ga gde ideš, kaže idemo na Kosovo. A džed njegov kaže, ne idemo na Kosovo, nego se vraćamo na Kosovo. Svi Srbi se uvek vraćaju na Kosovo. Samo se jednom vide na Kosovo. Ne idu na Kosovo, nego se vraćaju. Tako je. Tako da znate, vratit će se i ovi današnji Srbi. Polako samo. Ničija nije dozorela. Jel zaista verujete? Ne, ja to znam. Ja sam tu saglasan sa vama, jer svaki put kada odem na Kosovo, odlazim zaista često i ja mislim za mene da su najhrabriji ljudi oni koji žive danas u Orahovcu i Velikoj Hoči. Bilo gde na Kosovu. Bilo gde, ali mnogo volim taj narod dole, pogotovo kad odem u ta dva mesta, ali... Sve više i više kada vidim one ljude koji dolaze sa strane, koji pune arhangele, koji dolaze, posećuju, ja sam sve više i više ubeđen u tu priču da će se vratiti Srbi na Kosovo. Tako je, ja u mojim romanima navodim sva stradanja. Mene sve rane moga roda bole. Nije to pesma slučajno i krv što kapa sa dušmanskih ruka, to je krv moja iz mojih rana. Ja sagledam svoj narod tako, pišem o stradanju njegovom. I pišem, ali pišem i opisujem taj narod, koji samo ne strada, nego traje. Srbi na Kosovu i Metohiji žive od jedne nevolje do druge. I oni se svikli na nevolju. I tako decenijama. I stolećima. Tako je. Milenijum. Tamo su uvek. Znate, nešto što je oko crkve, kad se oni skupčaju, kad se skupi narod, on tamo traje. A te crkve traju hiljadama godina. Vekovima. I, na primjer, ja kada opišem čoveka, kako opisati čoveka koji 4 puta zida kuću, a 3 puta mu je pale? On i 4. put zida. On je neuništiv. On je kao Feniks koji se diže iz pepela. Ili jednu baku koja živi... Zamislite koja je to snaga, volja. Zamislite jednu baku koja živi u okruženju šiptarskom, gde su krvoločni, željni krvi srpske. Sama živi. Nikogo kod nje nema. I pita je novinar, kako vi ovde sami opstajete? Ona kaže, nisam ja sama. Bog je sam. Znate, ne može protiv toga. Ne mogu protiv toga. Tako je. Tamo je sam narod tako. Tako je. I ja koliko god da zovem ljude sad da gledaju film, pošto je slaba reklama bila, ja ih zovem i da odu na Kosovo i Metohiju. Znate, mnogo znači ta podrška našem narodu koji je dole. Mnogo. I ja odem tamo s jednim ciljem da ih kuražim, da im dam podršku. Međutim, kad odem tamo, ja vidim da oni mene kuraže. Oni meni vraćaju veru i nadu. I sa njima su susreti tako srdačni, tako iskreni, tako bratski, da ne mogu to da vam objasnim. Moram to da podelim s vama, na primjer, ja kada sam prvi put odlazio na Kosovo, ja sam doživeo neki potpuni drugi preobražaj
i mi smo sad kao skupili neke poklone, pomoć za decu u Hoči, na primjer, konkretno, i skupili se tamo ispred škole, dali im te neke pakete, pomoći, lopte, neke dresove i ne znam šta smo sve skupili. Tu decu nije to interesovalo. Te ljude to nije interesovalo. Njima je interesovalo da smo mi došli, da mogu da pričaju s nama, da mogu da pričaju s nama, da hoće da igraju košarku s nama, da jednostavno razgovaraju. Njih pokloni nisu interesovali, nisu im trebali, nego su im trebali samo ljudi da dođu, da razgovaraju, da se ne osete odbačenim. I ja sam to baš doživeo i od tada sam rekao mora da idem tamo stalno. Ali hoću drugo da vas pitam, znači kada ste evo sad pomenuli film, kako ste zadovoljni, evo sami ste rekli da reklama nije bila baš toliko jaka, ali i pored toga ljudi su čuli za njega i odlaze i gledaju i pričaju o tome, ali da prođemo od onog izvora, koliko je bilo hrabrosti i teško snimiti takav jedan film? Pa bilo je mnogo i pretnji, iskušenja, svega, znate. Za mene se ja ne bojim, jer, kažem vam, pišemo svom narodu o stradanju Srba. I iznosite istinu. I iznosim istinu mog naroda. Tako je. Ali ovi drugi nemaju veze s mojim narodom. Tačno. Paul Kampf, Amerikanac. Ali čovjek kome se ja divim jer nije posustao. On je pre nego što je potpisao ugovor, on je scenarista i reditelj. On je poslao ljude na Kosovo i Metohiju da ispita da li je to isto na čemu radi. Kad su mu rekli da je to tačno, on je pristao da radi. I ne mogu da ga sad pokolebaju. 1000 mailova preteci sadržene je on dobio. Znate, da je ruski čovek, da je ovo, da je ono, sve ono perfidno. Naravno. I nije posustao, ali Dragan Ivanović, moj producent, on kaže da je nekoliko glumaca pobeglo glavom bez obzira što su imali potpisan ugovor. Pobeglo sa snimanja, sa rečima, ovde nije u pitanju moja karijera, nego moj život. Znači, uplašili su se tih pretnji, jednostavno ne doživljava ih sve isto. Tako da, bilo je svega, ali kažem, i kad sam čuo da će biti premijera, ja nisam bio siguran dok se nije desila. Dok nisam odgledao film. Znate, dešavalo se, bit će pa nema. To sam bio na ogromnom iskušenju, sve sam morao proći. A da li je moguće da država nije stala iza tog filma? Jeste, ko kaže da nije. A mnogi kažu da nije. Država je stala iza filma. Znači stala je. Ako Filmski centar Srbije stane, bravo, to je država. Pa da razjasnimo i tu priču. Tako je, to je država. Molim lepo. Možda nije stala u obimu koji su drugi želeli i ja. Ja sam želao misleći... Ali drago mi je da ste ovo vi rekli, da smo ovo raščivijeli. Kako ne, mislim, ne znam ko priča to. Ne bi uspeli da nije bilo pomoći države, ni slučajno. Samo što smo svi očekivali mnogo veću pomoć. Znate, ja sam očekivao 15 miliona evra taj film da košta. Jasno. I, međutim, nije moglo. Optuži se koliko je guber dugačak i to je poenta priče. Onda ja sam mislio da će i svi Srbi sveta da skoče. I nisu. Svi bogataši će reći daj za ovo. A nisu. Znate, Šiptari da su imali ovu priču. To bi bio film sa, ne znam, sa najpoznatijim glumcima danas. I sa kojim milionskim budžetima. Ko zna koji. Tako je. Tako da, ali kažem, Bog je udesio sve to da bude tako i kad treba da bude. Mi smo tu bili, ja kažem, nema čuda ako vere nema. Ja sam verovao u taj film. I dogodio se. Znači, ako verujete u nešto... Šta su vam rekli ljudi iz crkve nakon premijere filma? Pa ne znam. Jeste dobili neki feedback od toga? Nisam. Neki glas? Oni su uvek uz mene. Bravo. 500 i nešto promocija mog romana, od toga je 95% bilo pri crkvi. Bravo. Ja imam blagoslov za promociju 7 vladika i patrijarha. Moja publika oko romana, to je sve crkva. To je sve verujući narod. Koliko vam znači ta podrška? Meni mnogo. Jer sam ja verujući čovek i mnogo mi znači. Iskreno, znate, taj mir, taj smiraj koji doživite u crkvi, to nigde ne možete doživeti i pogotovo kad u toj crkvi imate jednu Simonidu. I onda sad,
Ko ne zna pesmu Simonida, ko ne zna Otadžbinu, Đure Jakšić, ko ne zna... Iskopaše ti oči prelepa sliko. Znate, on je uskraćen čovek. Tako je. On nije pun Srbin onaj. Znate, morate znati i tu poeziju da biste bili, da biste shvatili taj narod kome pripada, taj veličanstveni narod kome pripada. Banović Strahinja pesma u sebi nosi sve mudrosti ovoga sveta. I otadžbinu ne možete voleti toliko ako ne znate i ovaj kamen zemlje Srbije. Tako je. Tako da, crkva mnogo znači. I u životu i da nije bilo crkve, ne bi bilo ni srpskog naroda na prostoru Kosova i Metohije, ne bi opstao. I ni dan danas. Crkva ga je spasila. I dan danas je ona stožer opstanka. I crkva je uvek prva na udaru. I podnosi uvek sve najteže udarce. Ali crkva je spasila Kosovo i Metohiju. Ja sam pretposlednju knjigu, Poslednji srpski vitez o Milošu Ćirkoviću, o našem heroju iz sela Belopolje kod Peći, posvetio upravo crkve, velikodostojnicima Srpske pravoslavne crkve. Znate zašto? Jer sam video koliko ulogu su imali i šta su sve uradili. Znate, Amfilohije, koji drži opelo, a fraštera fali oko njega, on se ne obazire na te metke. I ide sakuplja tela ljudi. Drži opelo i dalje, drugih se bacaju po podu, pod zemlji, vojska, novine, sve je to poleglo. On stoji i drži opelo. On drži opelo, nastavlja dalje. Neha je za metke. Znate, to treba opisati. Takve ljude. On kaže, ja sam išao da spasim gde mogu i da sahranim gde moram. Crkva naša je imala radio stanice tada. Bili su povezani. I sve zločine koje su događali, oni su obaveštavali. Znači, koliko ljudi su spasili zahvaljujući to. I to je nešto što svi treba da znaju. Znači, crkva je odigrala tu veličanstvenu ulogu, kao i uvek. Pa i danas, i dan danas. Ona je neodvojivi deo našeg naroda, tako da mi smo nekako potekli iz nje.